Sada smo opterećeni rešavanjem nagomilanih dugova pre 2012. Svi ovde znamo kako je do tih dugova došlo i sad to je rešenje u napred pripremljen plan reorganizacije. Uz pomoć države mi krupnim koracima rešavamo to pitanje, već imamo većinu u svim klasama, ali imali smo neke tehničke probleme, da kažem, nemogućnost donošenja nekih tehničkih odluka, da. Pa nismo uspeli sad, na današnji dan je trebao da bude ročište, to je prolongirano za neki budući period, za veoma kratko vreme imat ćemo... To ću vas pitati za UPPR posebno da malo... Što se tiče samog optimizovanja, kažem, nalazili smo meko rešenje, ja nisam za drastično rešenje, ali nisam ni za to da se ćuti o problemu. Definitivno taj višak radnika smo sveli na neki podnošljiv nivo. I u odnosu na ranije? U odnosu na ranije, 400 radnika je otišlo iz Tigra, tako da nastavljamo i dalje da rešavamo na taj način, ali svi moramo da budemo svesni da neproizvodni deo u jednoj proizvodnoj fabrici, sad smo se opredelili da budemo pre svega, znači, okrenuti proizvodnji, nema nikakav smisao, nema poentu. To se pokazalo i kada su u toku COVID-a sve tri fabrike radile, administracija bila na plaćenom odsustvu, da. Mi smo postizali apsolutno iste rezultate, da. Nesmetano smo radili. Sad, da sviđalo se nekom ovo ili ne, ja moram to da kažem, jer sam pre svega ovde postavljen kao menadžer.